Ali neće, niko ona... da se potrudi, mi smo prije vječito pripremali, oni ponjavelije pišareni, pa smo kitili, sad samo mašna, što kažu, on je papirića. A meni to se ne sviđa, ali to opet bude kićeno. Sve detalj po detalj dok te završiš. Ti to znači sve imaš u glavi? Sve u glavi, ništa na papir, niti ja nećem sad, evo ovaj kad radi bilo koji, da meni treba, prida me ovaj urađeni slučaj. Znači... I provud me upo noći i každe ovu kreni napravi, ja ću ti napraviti. Tak i ja imam iglu i konac, ništa drugo. Niti metar, niti kredu, niti olovku da nacrtam. Nego moraš baš imat ruku za to. Eto, naš, prije tebe. Poštovanje, kako se? Hvala, evo, dobro, kako ste vi? Evo, dobro. Evo, stigli se, nije se lako me našli. Pa eto, malo smo vodali, poskakali, ali dobro je. Da, nema problema. Je zdravlje služi. Ma, kako godne, tako zdravlje, a dobro je, nemam se puno šta žaliti. Jel de, dobro. Da, hajde idemo gore pa ćemo razgovarati. Ajmo. Cvijeća vidim imaš. Ma to ja ne mogu bez toga, ja bi bila bolesna kad ne bi imala cvijeća. Vidim ja sve strane imaju. Da, da. Ne mogu ja bez toga. To, u tomu živam uvijek. Dobro. Naravno što kako sam ostarila, ništa me drugo i ne zanima, malo neki ljepota i to je to. Ja. Da. I inače. Dobro me. Dobro. Ko izbijeli, jel svi dobro? ja, da. Kaži nam ovdje uskakavi Kata Biljanka, tako pa te ja znam. Pa ja sam tako me zovu, šta ja znam, nas smo bile tri jetrve, sve tri izbijeli. Kata Marijana Geljića i Ruža pokojnog Mačara, ovoga, Pilpa Pavčin. Šta je na njemu, pratična. Ja. I tako da smo, kad smo se tu sastali, kako će mene zovu Bijeljanka, one su jedna Ruža, druga Kata i ja Kata. Ja. I tako je to. Da se zna koja je da koja. Da se zna da koja je koja, tako je. A ti znači sebi nadimak ponijela iz sela? Jes, bo me, i meni to drago, kako ću, evo i sad me i ti ne pronašao, da ne imam tako ima. Tako da. Tako je. A to je to. De mi reci, kada si se udala ovdje uskakao? 60. 60. Da, a ja sam 44. Sad će imat 78. rođendan, 15.8. Aha. Da. Znači na Veliku Gospu. Jezbo me. I to uvijek slavim lijepo. 70. sam slavila. Ne vjerujem da ću 80. Kako, bo nije to ne ništa. Može, džaba je. Ode zdravlja, nije brzo. 90. ćemo ma, mi došli. Da, ne daj bar. Ako nijesam sposobna u noge, nema ništa od toga. Bolje onda kaže, ajmo putovat, da. Lijep je život, nema govora. Sad je bezobrazluk kad se kaže, suje ovaj život i šta ja znam. To nije u redu, nije se nikad vak ni živilo. Da onda su bila vremena moja, teška živta, ovo je sad. Ko ne zna živit, nije mu niko kriv. Ajde ti meni reći... Kako ti je djevojačko prizmi, odakle si nam došla Božić, izmijeli? Božić Petrović. Mm-hmm. Da, a u Jurića ovdje za Iliju Tomi Milića sam udata. Dobro, koliko vas je bilo u kuću ubijelo? 11. kad sam ja došla. Ne, ovdje, a tamo nas je bilo 9. Tamo vas kod mog oca, da. Kako je? Kako smo živli, misliš? Braća, sestra, nene, braća, sestre? Četiri brata, četiri sestre. Opa, tu i dalje se. Da, pa ti trebao znat Šimo preko puta. Nundje Markana. Ja. Da, tu smo rođeni, gdje je sada Giljo, ono sam ja njom prodala placnu. Mm-hmm. Tu je bila naša čača. Tu je, znači, bila stara. E, tako. Dobro. I eto, svi smo se razišli brzo. Što kažu, odranili su nas u onim teškim vremenima, ali eto, svi smo se snašli u život. Znači, vas je osmero bilo. Jest, osmero, četiri sestre i četiri brate.
Ja sam najstarija. Kako je bilo ovoga, kažu najstariji, najlošiji prvođe, pa je li pa, to, je li ti istina kod to? Mene nije istina, ja sam prizadovoljna svom životu. To ne mora meni niko vjerovat, to zna da Bog. Ne meš lagat sam sebe. Tako je. Da, ja sam zadovoljna, imam i ja svoji šestero djece, sedmero sam imala jedno umrlo. Tako i nja smo lijepo odralni, svako sebi, svi su živi i zdravi, hvalim te Bože. Šta hoću više, lijepo žive. Dobro se paze, dobro su sa mnom i šta bih htjela više, ne znam ni ja, šta bi se trebalo tražiti dalje. Dobro, imaš unučadi? O, imam 14 i pravunuče 7 na putu. Znači i 6 pravunučadi, 7 na jest, znači jest, jest. I 14 unuča. 14? Da, da. To je lijepo. Pa lijepo, super, ja sam sretna s njima. Dragi su mi, to je to. Kad te rekla si ovoga, jedno ti je dijete umrlo? Da, da. Koliko je imala? O, šta je imalo? 6 nedjelja, infarkt mali, imalo je umrlo, da. Ja. Yes. A to je ovoga, sa starijima kad razgovaramo malo ove priče, kad radimo, da. U ta vremena nekako je bilo... Sve neke prijeke su za djecu bile bolesti, neke boginje, tako mali infarkti, djeca nisu ono dugo bolovala. Tak je to, jedne godine, kad sam se udala 12, umrlo od onih boginja, one ospice što ono podgnojene budu. Da. Tu ti je, ko sad što su nazvali ovu koruna, to je tada bila ta bolest, ali je se to brzo prestalo. Veliki teško to dobivali su, samo djece. Da. Ja. I eto tak da, sa svim. Što kažu, uvijek naleti neka nevolja, ali prođe. Tako je, ja. tako. I nadamo se, prođe, sve što naiđe da prođe i to je to. 44. 50. one, jesi upamtila? Kako nijesam, kako nijesam. Bila neimašina velika, samo što u nas bio otac nalažljiv. On je radio u rudniku, pa radio na pruzi. Onda ovako on se traži slobodno, pa ode kad je sezona u Slavoniji. Prizaradi, tako nas je ranio i odranio nas sve. I dobro smo prošli, nismo se puno napatili. Narod se je patio u to vrijeme jako. Ako se je znao snaći, uvijek drugačije to bude. No, šta ćeš? Da. Kad si nam došla ovdje u Skakavu, rekla si koliko je bilo vas u kući? Bilo nas je sa mnom 11. Znači, da, da. 11. Jes, jes. Kako se, ajde da nam kažeš malo samo prvo, gdje si čovjeka, gdje te čovjek našao? A to, našao, ja sam tu imala tetku u Podarevcu. I tako, ono, prije se sve bolje družilo, sestre, braća i komuniciralo se kad se radi i tu. I mati u mene kad treba nešto da nam otka, znaš, za one naše košuljice, rubne i tako dalje, taj ma tetka tkala. I onda ona mene tak spremi mi tu robu i odnesem nju i ona je nama tkala, a ovdje je bila njiva dole, evo vidi se. A tuda mi je bio prijeki put pa se tuda mi išla. Da. Onda, a ovo je dole kuća ta njihova rođena. Koja? Ova dole, da. Da. Ova tu ta dole? Ne ova, ona gore, one što su tri u kompletu i uđera. Aha, ovdje vam je bilo. Jes. E, tu. Znači tu si došla? Da, u tu dole kuću. Jel ta, još uvijek je tako? Jest, ima djevir do mog muža što je godiš, da on tu živi. Ja. Stjepan, ja. Dobro. I onda, on je to mene pratio valjda više puta i jedan put ja sam tu došla, on je ostavio volove i za mnom gore. A šta sam ja imala tada, 14 godina, ne znam sam imala. I stiguo me gore ko škole. I veli, stani mala da te nešto pitam, neko šta ješ me pitat, vilo sad to ja ti radiš, no. Yeah. Ajde, nema veze, ja sam stala, šta trebaš, kaže, mogu li ja s tobom dobile, neko ni slučajno šta ćeš raditi, da, šta ti sa mnom dobija. Kaže, dobro, ajde, naći ja tebe gdje bude bilo, nije rekao, važno da uđe. Dočim je sljedeće godine bila predvojnička, ako se sjećaš, nemeš ti to kod doma. Ja. Pri vojsku bilo ono obavezno, svi muški prije vojske su imali predvojničku. Ja. Tu se je dolazilo, a u nas, znaš, je kuća not preko puta mimoze. Mora ići na lažu, na vodu, znaš. Ja. Tu dam se mora proći. I onda on je skužio i gdje živi, znaš. Tako da,
par put se navrati, ali moji nisu dali što taš 14 godina kućiš. Ali eto, ja sam opet pomalo nekad s njim pričala, do čim nije prošlo na 6 mjeseci, mi smo krenuli ozbiljno. Jer su mater prinijetila da mi aškujemo. I ona veli, ne smiješ više krit, kad hoće dođi, da dođi tu. Tak je to bilo. Nismo dugo išli, ono, čvrsto smo išli 6 mjeseci. I on se hoće ženiti, ali meni moji nisu dali, šta ćeš, nemam ni 16 godina kuću. Kaže on, moja mater, nema to veze, sad se malo ba napravi. Odeš, ako hoćeš. Pa rekao, ja ne bi još, ja bi još čekala. Kaže, ali ne bi ja čekao, pa ništa, naj se curu, pa da ću ti ja. Ali do čim nije htio, čekao je, eto, tako da smo nastavili dalje, uzeli se. S koliko godina se udala? 16. Čekala molbu, ja čekala. Čekala napuni 16. Mjesec dana čekala molbu i kad sam dobila, u 11. mjesecu se vjenčala. To je tako bilo. Kad ste se da. Dogovorili, kakva je bila procedura dalje? Misliš za život ili? Za vjenčanje. Za vjenčanje, ma ništa. Koji svi, koji sada, dogovor je dogovor. Dođe svekar i svekrva, ono, isprosete i budu ona jabuka, budu, to kažu, naše žene dođu za Roma, familija, obavi se, onda za tjedan dana opet je, su svatovi i tako dalje. Kad uđeš, upoznaješ se, što kažu sa onim nepoznatim svijetom gdje se došla, ali brzo se to sve shvati. Šta ja znam, meni je bilo jednostavno. Samo da te malo da te zaustavim. Da. Ta je običaj jabuke. Da. Malo se sad u zadnje vrijeme izgubio, pa da nam malo kažeš. Da, ne znam ja nešto, odustaju roditelji to, ja mislim da govori se kako ko. Ja sam svojim svima pravila jabuku. Svima. Imamo i kazete i sve uspomene. Za naše gledatelje objasniš malo šta je jabuka i kad se radi. Da, zašto se radi. Kad se cura isprosi, ide prvo na prsten, pa se 3 put u crkvi izvijesti. Prvi, drugi put kad bude, onda čekaš 3. puta, tada bude jabuka. To dođe familija od muža, sada Roma. To bude, malte ne, meni je bilo to ljepše nego svadbe. Ali su nešto to ukinuli sada malo ko rijetko. Zadnja je u nas bila u prijatelja Nike Gorko školi, kad je čiru dao, koliko se ja sjećam. Znači, jabuka se pravi kod curske kuće. Kod curske kuće, tako je. Meni je to tako bilo jako lijepo. Znaš, kad se sastanu dvije familije, malo ti je to, kad je svadba, ovaj došao, ovaj nije, ali baš tada bude kad je jabuka i jedna i druga strana. Meni je to jako bilo lijepo. Sad su ukinuli, ne znam zašto. Znači, to se bio običaj tjedan dana prije... Prije svadbe. Tako je. Eto, su bili naše običaje, što se kaže, svadbeni. A šta se spremalo kod curske kuće? Misliš, za jelo? Za jelo. Za jelo. Pa šta se spremalo? U moje vrijeme bilo je... Pekli su se i tada prasci, ali malo manji, znaš. Vječito je bilo nešto, ajmo reći, paprikaš... Ili kupus teletnom, ili onda nije se kupovali kolači, nego se pekle pite s jajima, ona patišpanja slatka, pa neka nabrnjača, pa onda ove mekuše sa sirom i kajmak onaj na slatku pitu i šta ja znam, eto tako, i kruv se je nosio, tako je, ništa to se ne moralo ići kupiti, razumiješ. To donese i familija i selo, kogod iđe na to slavlje. Tako to ponese. Nešto sa sobom donese. Jes, tako je. Baš je bilo ono, običajno, fino i rasterećenje i o toj kući i sve, nemaš o te zvrke, idi tamo, idi vamo. Meni je to bilo prelijepo, ovo sad ne sviđam se. I još nešto, ne sviđaju mi se svadbe, kaka je svadba na večer pa do ujutru. To nije ništa, kad po danu čovjek ne uživa u nekom veselju, šta ćeš ti? Sve za onim šatorima. Prije bilo, ajmo kolo, vani, ovo, ono, šetnja. Zato sam ja te htio pitati. Za 7 dana su svatovi. Kakvi su svatovi, koji su običaj ovdje u Skakavi bili? Pa, koji su bili, eto, koliko hoćeš se sazoveš svatu u vas sa konjskim kolima. Nije bilo auta ni u moje vrijeme. Nego, eto, koliko sabereš sebi, on je fijakira i konja, tako. I onda pozoveš koga hoću, te svatove, ko će biti vojvoda, ko je prije kuma, ko je kumet.
sve i svoje društvo. Ovisi koliko imaš od tije kola da možeš ljude što kažu da imaš gdje postaviti, a ne. Zoveš pa se pola vrati kuć bivalo i to slažu doću sva to. Pa se momce vrati, cure, reže se. Eto tako. Znači, kola i ti opremljena su od suske kuće išle do... Jes, ne, ne, od momkovi. Prvo iđe, saberu se kod momka. Dobre. Tam se pripreme kola i sve. Aha, još dobro, se donakiti kod curi, kad se dođe po curu. No. Onda još ima dodatak, ono, kićenje, peškira, maramica, ovo, ono, ko šta ima. Cvijeće isto, ako je vak ljeto, pa se ono kola okite i tako. Znači, prvo kićenje je bilo kod... Kod momka, jest, i otprimaju se svatovi prema curi. To je sad od prilike je malo nešto ostalo tih običaja, pa sad se kite auta. Jest, tako je. Ali neće niko da se potrudi, mi smo prije vječito pripremali one ponjave lijepe, šareni, pa smo kitili. Sad samo mašna, što kažu, on je papirića. A meni to se ne sviđa, ali to opet bude kićeno. Još se kod nas trači, evo sad je bila u Pavićima, ti peškiri, pokazat ću ja vam. Ovoga, to je meni jako lijepo, ali eto i to su sada ukinu. Znači, peškirima se... Jest, jest, i glavni u svatoma, ajmo reći, svekar, svekrva, djevir, kum, kuma. Gdje je ostalo malo ovdje? Ima još, evo sad sam bila u Pavićima, tak sam se oduševila ovoga. I baš mi je drago što sam otišla. Nije iznenadlo me. Ti peškiri su bili vrijedni. Da, da, pokazat ću ja vama, imam ja sve što ja radim. Što ja se bavim nošnjama već dugo, dugo. A gunče radim još dok sam išla u školu, mati me naučila, moja majka to radila. Da? Da. I ono, se u školu ideš i kad bude sat ručnog rada, morali su učenici da znaju. Da. Nešto da napraviš, pa sad šta znaš. Mi smo curice nešto plele, vizle, etko je šta znao. A muški su napravili lopatu, grablje, šta ja znam, tako. I onda tu te ocijene po tvojoj, kako bi te rekla, struci, šta ti znaš, šta bi tebe u životu, šta te zanima da postaneš ili automehančar. Ja, to je već u osnovnoj školi bilo. Ja, u osnovnoj školi bilo. Odmah u drugom razredu to je bilo. Da. A mama je moja, meni te gunčana, meni skroji mali. I onda počnem na svakom ćošku i ja na satu tamo kad sam u školi, ja moram to pospajati, da nije spojeno. I tako je išlo sve detalj po detalj dok ja nisam naučila. I radila sam svoje 14 godina potpuno pravilno s njome. A sad ćeš vidjeti je rado. Ajmo da vidimo, da nam pokažeš malo tu te radove, da vidimo šta si nam... Ja vidiš, ovo je moja mlada lutka, ovo ti je... kad se uda, ona dobije ovo na glavu i nazad ovu pregaču. Ovoga, ja sam to u sebi napravila, pa hoću djeci, sad ću napraviti jednog i muškog, pa da oni to sebi uokvire tu u kući da imaju. I eto, vidiš, vama ćemo sad pogledati. Ajde da te samo zamalo, zamolim da nam zadržiš, da nam pružiš s ove strane, da on može snimiti, da nam objasniš šta sve na toj ruci ima. Ovo vam je košulja rubna, kako hoćeš reći, neko kaj je rubna, kaže košulja. Ovo su pregače. Dobro. Ovo je taj gunč koji ja radimo sve 14. godine sa svojom mamom. Ovo je krpa na glavu. Dobro. Kolutić, krpa, ujedno, kaže, hoć kolutić. Dobro. Da. Ovo su dukati koji imaju to takvu, ko nima. To koje je malo bio bogatiji, moje dukati. Tako je. I lijepe one džendare, bisere, šta ti ja znam, tako svašta ne. Unuk mi je ošino, klikerom je u oko. Dobro. A iza je bilo? Iza, ova pregača. Samo malo, evo vidiš. Evo vidiš, pokazat ću ja vama, to vam je straga. Dobro, to je curska nošnja. Ne, to je kad se uda. To kad je, se uda, znači to, ima je ovaj ovdje dio. Kad je cura, samo ima ovu naprijed. Dobro. Kad se uda, doda se ova i eto, kad je svečano, onda ustakne ovaj kolutić i krpa bude. Znači, potom se ukolo znalo ko je udana žena, ko nije. Jest, i koja je mlada. Obavezno prvu nedlju kad ide ukolo i u crkvu, ovako se spremi. To je obavezno bilo. I tako dugo traje. Ko je volio, pa uvijek. Kako ko? Da. Dobro, ajmo dalje. Sad ćemo i dalje ja.
sad ima da vidiš svega. Evo Aha. vidiš, da. Eto, to je sve moje. E sad, znači, ono je tamo, pokazali su nam žensku, ovo je ovdje muška, yes. tako? Ovo sam ja napravila, svima sam pravnučadma i unučadma napravila mali. Svi imaju... Ja, ovo mi je sad rezerva, imamo jednog sina, dvojicu još nije, jedan se oženio, nima još bebe. Ovo je muška, a ovo je ženska za curce. Mm-hmm. To je jedno 10-12 godina. Da. Da, ovo su sad veliki. Ova... Ovo su, nekad se nosile suknje i ovi opleci, znaš. Dobro. Da. A, ovo su čarape. O, opleci, to je ovaj gornji dio, jest, tako? Jest, a ovo je suknja. Dobro. Da. A, ovo su ovi pleteni šareni čarape. Dobro. Baš sam slušala Saru i ona je to plela. Tako je, ja. Da. E, da nam samo malo objasniš, evo sad malo mušku nošnju. Da, da. Muška nošnja, ona ide ti prvo u gaće, ozgor košulja i tkanica. Znači gaće su skroz, jel tako govorim? Jes, pa koji hlače, isto. Ja, koji da, hlače? Isto koji hlače. Dobro, da. I onda je ovaj gornji jest, dio? Jes, i onda rubna, prvo se opašiš sa tkanicom, pa onda gunć. E, kažu da je najkompliciranije, samo malo kada da te... Ja, ja. Jedna od najkompliciranijih dijelova te nošnje za uraditi je upravo ovaj gunć koji jest, je... Jes, i znaš još šta? Nas nema u cijeloj Brčanskoj općini, sada samo dvije. Jesam ja sad naučila u Katu Bečkovcu dole, to mi je rodica. Da? Pokušavalo je njih dosta, znaš, da rade, ne ide im, ne može. Eto, ona je najviše, što god je bilo, najviše postigla. Da. Da. A ti kažeš od 14. godine yes. radiš ove gunje. I rekla sam ti kako je to nastalo. U školi mati je ona meni to pripremala da bi ja to postigla. A naš četiri sestre nijedna nije mogla. Ne, koji svaki rad, razumiješ? Ja, nekom i u školstvu nekom nešto. Tako i ti ručni radovi. Ali je najmanje za gunće majstor. To nije. Ja. Radila je Luca Šimnice, znaš ti? Znam. Ove četiri godine, ja kako ona prikinula, ne mere, ona od mene četiri godine starija, ali kaj ne ide joj više, pa je... Ja još znam da je Luca ja. Radila za naš kud, jel? Ja. A ja najviše prodajem za inostranstvo. Evo, ja. Ova je rubna već, sad će u 8. mjesecu doći žena po ovu. Znači, tu je da, urađena da. Gotova ženska? Gotova, evo ovo je ona nazad pregača. Mhm. Da. A ova još nije dovršena, nije nakićena, znaš, već ja sam, imam ja još toga, samo ne mogu teškom raspremat, da. Samo malo, ajmo da. Sad ti mi ovako od ove da kreneš pa da objasniš ljudima razliku između ove i ove, kaži šta znači nakićena. Evo ovo dodatno. Dobro, znači sve samo malo ovo. Kato. Znači ovaj dio, to je ta osnova koju ti napraviš. Osnova, jest, i onda dodatno je ovo kićenje, mm-hmm. razumiješ. Znači, to je ovaj, a razlika je još ako kupuješ, jer je šlinga skupa. Šlinga se vidiš ovaj vez, ova čipka, to se sve ošlinga, to je jako skupo ove žene što rade. I to, isto malo je koje to rade. Ova komplet sad, žena kad uđe, ona meni dala 1000 maraka, još imam da dvije. Ova nošnja. Znači, a viš da su gunči, jaja. Jesam te dobro razumio, znači ova rubna je ovakva kako se ti napravio 3000 maraka. Yes. I dobiješ ovaj peškir, vidiš. Dobro, to je ovaj peškir koji ide jeste na glavu. Koji ide na glavu. Dobro. Znači to je to. Kompletna jedna ženska. Jest, 3000. Okićena. Da, evo ovako, ko što sad vidiš, zato sam ja nju okačila. Ovo si dole rekla da je... To je skupo, to puno košta. Evo viš, ova već onaj 2500 kad je kompletiram, ali je i gunč različit. Pogledaj ovi, a pogledaj ovi. Ja, tamo je puno više. Da. To sve, ko kaže treba... kao to bolje i gore, bilo šta. Tako je. Da. Koliko ti kada treba vremena da napraviš jedan euro, za... recimo, neći, ajde, za taj... Za ovaj dana. Može i za 15 dana. Za 15 dana, da, 15 može. Dana znači da napraviš yes. ovo. A ovaj gore? Zna od ulti mjesec, ovisi kako sam u raspoloženju, nekad ti to izgubiš volju i onda aj napustiš pa onda kad dobiješ volju opet radi. A isto i njeg mogu brže ako ne izgubim volju, to sve ovisi, razumiješ?
On je skoro pa A ja ne čitav. volim naglit, kogod brzo radi nagli, ne je kvalitetno. Imaš ti rade, žene sam, to nije ni blizu. Dok ne vidiš ovaka ti uzmeš, pa ti to malo, ono se dole ljušti i objesla. I onda kad popca i konc to brzo propani, a kad gušćevi izaš, onda je to nešto drugo. Ona gore čini, skoro tim zlatovezom, skoro čitava prekrivena. Ja, nema malo. Čekaj, sad ću vidi nazad. Vidiš li ti to nazad? Kad, odakle ti ideje za te detalje? Kako idu ti detalje? To nacrtat, to je za to sporo što to se ne može nacrtat na tom materijalu. Evo viš baš, ja hoću da vam pokažem. Nema crtanja. Da? To baš ruka treba. Znači ti uzmeš taj crni materijal. Ko kad crtaš materijal? Čovjeka. Da. Eto, moraš da ti ruka baš taj detalj napravi. Kako on treba znači, da izgleda. Ovo je jedna koja, taj materijal koji ti jest, nabaviš, jest, je li tako? Jest. To jedino ja kupim, ostalo je moja briga. Evo viš. Sve detalj po detalj dok te završiš. Ti to znači sve imaš u glavi? Sve u glavi. Ništa na papir. Niti ja nećem sad, evo ovaj kad radi bilo koji, da men treba prida me ovaj urađeni slučaj. Znači, i provud me u po noći i každe ovo kreni napravi, ja ću ti napraviti. Znači, svaki je u principu ja unikatan. Ovako je da reknem, da je to ko neko kad crta čovjeka, je to on mora ličit koliko toliko na sebe, ništa više. A samo imaš oluku, tak i ja imam iglu i konac, ništa drugo. Niti metar, niti kredu, niti oluku da nacrtam. Nego moraš baš imat ruku za to. Htio sam te pitat, materijale, jel se da još uvijek tih materijala? Teško se sada pravo sukno nađe, nema toga više. Ja bi ga žele neko, mi smo pretežno prije donosili od travnika. Da. I moja mama je išla u Gradačacu, Puračići, tako ta sela gdje se, kako se ono zove, stupari gore. Mhm. Znači odatle je taj materijal jest, donošao. Ali ovom su žene tkale. Da. Otkasa i onda odneseš u Tuzlu i ti majstori dođu, odnesu ono platno otkano. Mm-hmm. I onda oni to gore u stuparima istupaju i onda ofarbaju i reknu ti kad ćeš doći po svoj materijal, razumiješ? Da. Opet dođeš u Tuzlu i odneseš svoj materijal, platiš i to je to. Ali nema, izgleda više se to ne bavi. Slabo, ne? Da, slabo. Htio ja se snađem u Zagrebu. I za ovaj glavni dio ove rubine. To je to žena u Orašju tka. Da? Zapravo, u Tolisi. Ima, ali baba je opersala srce i ona baš, ja velim, ostavim koliko ima žemo. Moram otići sad kad djeca dođu. Moram otići do njih. I rekla sam više neće ni rad koluca. Ne mogu više, nije ni nevolja. Jesi prenijela na nekoga? Pa, zna, neko zna vez, neko zna, evo, ben sestra pomogne kad ja ove potkite. Ona probacuje, ja radim. Mm-hmm. Jer jedna uvijek mora onaj ko nas drža, znaš. Da. Mnoge stvari, ovak, možeš naći neko ko se u sitnice razumije pa ti pomogne. Da. Razumiješ, platiš i to je tu. Tako. A bome to trajalo podugo kad bi ja to sve sama. Da, jasno. Ja nema, ko zna, možda bila jedna za godinu. A da. Samo još peškir, molim te, da nam pokažeš. To su svatovski peškiri. To. Ja, to ti je bilo. Sad sam ja vidjela u pavićima. Tak me je oduševilo. Jel to za kuma spremno? Ja, pa i za mladoženju. Ja sam svoje i želila i udala, meni više ne treba. Dobro, ali kažem, znači taj prilike vidi kako je lijep, on bi mogao za kuma ili mladoženju. Da. Uvijek se probjere za veću familiju, ljepši, normalno. Koliko treba vremena da se tu napravi? Baš je bila žena na YouTube-u, ja sam pratila. Mm. Kaže, za dva dana ona otka dva. Ako sjedi, isto koja što treba kaže da uradim guć brže ako sjedim. A kaže, neka zna i zadana kojoj se da zametnut. Jedan, kako kada, veli 100 maraka. Pita je, pošto je veli 100 maraka. Yeah. A znam, ima jedna prijavu u Prijedoru. Jel to isto ti radiš? Ne. To ne radiš ne, ti? Ne.
Ne, pa kad bi stigla? Ne, dobro, nema pojma. Znači ti si se na rubno Ma kaki, ja sam se to predijela i to mi ide u prodaj. Svojoj djeci, unučadima, svima evo ovake. E, svima. Svima tako. Svima, ovaj, četirima unukama, jedno je snaj, unučadima. Imam i svojim sinoma, nisam iznijela. Jedni viču, oče, jedni neće, šta mene briga, ja sam njima ostavila, ako neće, nek prodaj. Znači, ja, kad pogledaš, da, ti si bogate darove unukama dala. Jesam, brate, jesam i pravnučadna, sad ka evo i za sljedeće, evo, gotove dvije. Aha, ženska to, i muška, to, znači, i pravnučadna. Ja što bome. Znači, oni se... Pa, ja, pa šta ti kaže, pare daš i oni to u besposlicu. I oni to pokvare, bilo igračka, šta je, da, to je uspomeno, ako će more... Složiti u orman, može ovak na finger pa zaštitit folijom nekom pa da ima uspomen. Imam jednu od najmlađih sina, ona je Švabica, ovaj, žena njegova, ali ova starija, ona je odmah ovako, ali ona je dala sve pare. Ne da ona meni džaba raditi. Reko, pa nije niko dao rješiti, ne. Ne da ona. I, za materijal? Je, ma, ja sam radila. Ja. Dobro. Tako. I hoće li obuć? Obuče. Va, ovdje oblačila je, tamo u nja bude fest. Da. Pa bila ja kod nja prije jedno 3 godine. Zove na mene da dođem da je obuče, ako ne mogu ja bas, ali inače će ja doći, to je daleko. Ovaj, nema šanse u autobus. Ja i tebi plat kartu, avion dojde od Zagreba i tako je bilo šla avionu. Ja ne na taj fest obukla, ma to je bilo slikavanje, katastrofa. Kažu da su ove naše, ovog... Jesu svugdje. Brčanskog kraja, svugdje, da. A naročito mi, Gornja Skakava je najbogatija, najkićenija. Gdje god dođeš, kad si na snimanju, pogledaj, pa zovik. Ja kažem, vaš kud u Bijelo, ono je jako loš. Sve nešto staro, ja neke rubine imam da labi po 50 baraka. I sad na, moj kud ovdje vrijedi. Šta ću, ali ne smijete to raditi, morate uljepšati. Mi smo Skakavčani prvi to potjerali. Šta znači uljepšati? Ipak uljepšat. Je ali kao to, tradicija, kud mora držati tradiciju. Sve je to tradicija, samo što je to uljepšano. A... E, ajde sad, šta, e, znači, sad šta znači uljepšano? Ajde da vidimo. Bude loši materijal. Da? Bude... Manja čitka, to se ručno radilo. Da. Razumiješ? I rukama si morao navest. Sad ću ti ja to pokazati. Jedna, dvije. Ma više. Evo vidiš. Evo vidiš, malo to detaljnije. To sve rukom koja oni gunč. Jer da, prije nije bilo mašine. Nici imao kupit ovije boja da ti to nešto navezeš, razumiješ? Znači, nije bilo. Znači u tim detaljima je... Jest, jest, sa bijelim pamukom se to napravi. Sve rukom, isto. Znači u kvalitetu materijala i u izradi. Jest, jest, i radu, tako je. Evo viš, ovo je se samo na mašinu poneko. Ovaj, tako odneseš nekoj žežicu, ajde, pa malo. Da, da. Doda ja nešto ljepši. A sad švit, viš, to su, isto je bila modernije detalja, u ovije starinski rubina, viš ovo sada. To je sve isto ruka, koja gunj, tu nema ništa na mašinu, ama baš ništa. Znači svi ti detalji su rađeni ruka. Svi, sama ruka i pamuk, ništa drugo. I u tome se radi, znači na ovu osnovu jest, se radi tu. Jest, jest, skroji se rubna, otka se bez, skrojiš rubnu, šekla Sara dok dođeš za rubne. Ovaj to prođe godina dana, valja onaj četen posijat i onda ga uredit, pa ga opres, pa ga ubijelit, pa tek onda otkat, pa onda sjed pa pravi sebi tu rubnu. Da. Šta ćeš? Duga je znači procedura da se dođe duga, samo, duga. Samo do ovoga, do osnove. A, ja ne, nije do osnove, već rada. Da. Rad traje, lako je otkat bez. I do beza teško se dođe, sad ti kažem. Velika procedura četena bila, dok ti njega urediš da to valja, da bude bijela. Znači, na, da. A da se još naći ti starih, znači? Ima. Nema da radi. Da. Mislim, a ne, nema te žene, sve su pomrle. Znam i ja po nešto, ali ne bi se zauzijela, nema par. Da. Ma kak, ni slučajno.
To ne bi. Dosta mi je i ovo što znam. I previše možda. A Da. ta rubina koja se radi koja je urađena kod nas je, ima jedna koja je stara i 100 godina, znači da u jednom Imam. kad se uradi, znači to Ja traje. imam pregače, ne mogu ti sad u udžer. Da. Od možda i šukun bake. Da. One su toliko stare kad ih vidiš, ali ja njega ne da bacim mene i sad. I to je vrijednost. Ja, po šta ja Vrednije, znam? možda vrednije od ovih On će novih možda šta se zapal radi. kad ja umrem, ali on neće nek stoji. Razumiješ? Ne treba, zato Da, što je niti to drugo. ranim, niti pojim, šta mi smeta nek stoji. I da bude neko iskrsne traži, meni žena prošle godine iz Gorica, dođe sa taksijem, ne znam, neko je rekao da imam tak svašta. Uzela je onako plećak i suknju, šta ja znam, gunć. I ona mene, kad je lijepo pošla kuć, pita, imaš ti bo na jedan buran i jastuk da vam prodaš? Imam, ali ja sebi to čuvam. Nemoj bo na kato da ti to meni prodaje, da. Što će tka je za ukopa, iđ bo na man toga ukopa. Ne, ona je napala i dođe žena i proda me, evo ovakav sad ću pokazati. To je isto od pana, to je isto starina. Da. To je isto sporo, isto kad kaš, što se sve zameći ove šare Da. prstima kroz one žice. Dok ne Da. pruđiš, onda kad najdeš na bijelo, samo probacuješ čunkom, a dok na šaru moraš sve pribjerat. Sve to, svi ti Sve, detalji su ručno sve. rađeni. Ja. Znači Bude da su naše nastalo, bake umjetnice bile. jesu. Ko je fotogeničan, onu da radi čovjeka, da ga slika. Tako je. Jest. Kato, hvala ti što si nas Hvala primila, lijepo. jel, što Ja si nam ništa. pokazala ovo svoje Ja, bogatstvo, jel, eto, ovdje. šta ja znam, meni Malo će ti jest. tvoje Biljani zamjerit ovo što si nam rekla za kud, ali Ne, dobro. hoću da i baš da im reknem, jer ja znam, i mi smo imali kud, dobije se para, jer moj uzman spašta. Uzmi troje, ali uzmi lijepo i vrijedno. Razumiješ? Da. Jer ideš u veliko društvo s tim. I vidio se bude nas različiti i uvijek odabirima. Tako je. Iz toga, eto, zbog toga. Tako je. Da. A može se. Ovu ćemo ti ovoga uslikat pa ćemo im pokazat kakva Možeš, je. možeš. Kato, hvala ti evo Možeš, što i si izdvojila vama. malo Jest. vremena za nas i što si nam Ništa. pokazala ovo svoje Jest. bogatstvo. Evo viš, ja kad budem slobodna, ona je radim sada. To mi treba za onu, tamo da napravim komplet.